Kada si pravila plan za B-blog mrežu, uvek su ti nekako korisnici bili u prvom planu. Kako si tačno zamislila da će izgledati to blogersko iskustvo blogerima? Da bismo imali aktivnu i sadržajnu blogosferu, koja u slučaju B-blog network uključuje bloger S, blogeri HR i bloger BA, znala sam da blogeri moraju da budu zadovoljni onim što dobijaju u okviru platforme. Moraju da zadrže sve ono zbog čega su na platformi, a ne na nekom drugom mestu ili na svom domenu, i da dobiju idealno i mnogo više. I pošto tako radimo sve što radimo, iste stvar bile i sa B-blog networkom, i prvo smo počeli da razmišljamo o tome šta im smeta i da to sklonimo, i na kraju krajeva to je nešto što prvo i možemo da uradimo. Poskanjali smo oglase, isključili brojne spam postove, pregledali čitavu bazu i onda počeli da se bavimo dizajnom koji sad pretvaramo i u neki kod, ali u osnovi se bavimo iskustvom koje će oni imati kada se uloguju svoj nalog i krenu da pišu tekstove. To je prvi od dva najvažnija procesa blogovanja. Taj deo u kojem ste toliko inspirisani kvalitetom ponude editora, naša ekipa iz našeg tehničkog i kreativnog leba je to nazvala Mighty Editor, i verujte da će biti takav ništa manje nego moćan, gde ćete imati toliko mogućnosti da zapravo sam proces blogovanja predstavlja zabavu i zadovoljstvo. Mnogo stvari novih, sve ono staro na što ste navikli, moćete da birate što od toga želite da zadržite. I drugi deo je kako će sve to što mi radimo biti vidljivo. Jer na kraju, svi mi blogeri uživamo u svom radu onda kada je taj rad primećen i kad dobije adekvatne količine interakcije. I to kako blog network postaje social network je drugi važan zadatak koji će doprineti ukupnom iskustvu da lepo blogujete, uživate u tome što radite, ali i da tu bude jako puno ljudi koji će takođe uživati u onom što ste napisali. I što misliš da će biti našim blogerima onako najzanimljivije? Pa blog line, to što će konačno imati blog platformu koja će biti društvena mreža baš po njihovoj meri. Moći će da uživaju u procesu blogovanja, u publici, ali i u uspostavljanju i održavanju odnosa sa drugim blogerima. Baš onako sa nestrpljenjem čekam da vidim utiske svih vas. Hvala, Dragana!